Ne znam. To, tu sam baš sedela sa sestričnjom, vidim da su radili i tu su govorili majstori nešto trebali da zatvaraju. Pa ne, evo sad vidim da je malo sa strane izašlo vodi iz fontana. Pa deca prskaju. Nisam primetila ili nidim tamo, samo odavde posmatram. Lepo izgleda kao u Evropi.